Odbojkašice Jedinstva i Crvene zvezde sinoć su u Staroj Pazovi priredile utakmicu dostojnu polufinala, međutim na kraju su ipak crveno-bele slavile pobedu. Zvezda je agresivnim startom ubedljivo uzela prvi set 14-25. Naredni set je na oduševljenje publike doneo izjednačenje uz veliku borbu i trud Staropazovčanki da se vrate u igru 26-24. U treći set Jedinstvo ulazi samouvereno i vodi se nekoliko poena razlike, međutim uz prepoznatljivu uigranost i više iskustva, Beograđanke preokreću rezultat i sa 20-25 opet prave set prednosti. Nastavljaju tim tempom sve do kraja meča, kada su sa konačnih 1-3 odnele pobedu. Nemam stvarno da zamerim ništa devojkama, borile su se, bile su hrabre, jeste imali smo dosta šansi i vodili smo i taj treći set, ali eto, izgleda da je presudilo to iskustvo i nadam se da ćemo u ponedeljak pružiti mnogo bolji otpor, da ćemo izvući lekcije iz ovog meča. Dobile smo borbu kao što smo očekivali, bila je jako teška utakmica, ekipa Jedinstva je odigrala dosta dobro kao i uvek na svom terenu, ali smo izdržale te njihove napade i izvukli smo da na kraju u našu pobedu i sad imamo neku vrstu prednosti. Jovo Caković, trener Jedinstva, ističe da je razlika u kvalitetu i da će se njegova mlada ekipa tek pokazati u pravom svetlu. Lakše je, kažem, zato što smo izgubili od kvalitetne ekipe, kvalitetnih igrača, mnogo iskusnih, mnogo ozbiljnih igrača koji imaju evropske ekipe. Pa to onda poraz mnogo ne boli, jel' tako? Međutim, moramo da imamo i mi cilj da budemo bolji, ponavljamo još jednom u ponedelju. Da budemo bolji nego danas. Trener crveno-belih Milan Gršić zadovoljan je ishodom meča, naglašavajući koliko je teško igrati u Staropazovačkoj hali. Utisci su da smo napravili jednu veoma važnu pobedu u gostima i mnogo nam je bio važan taj break, jer sala je poprilično specifična i nadamo se da ćemo još bolje igrati u našoj sali u ponedeljak. Već u ponedeljak sledi revanš meč polufinala play-offa u Beogradu. Ukoliko ovog puta pobedi Jedinstvo, ove ekipe odmeriće snagu još jednom u četvrtak u Staroj Pazovi.